Gde je stanovnik? Jesam ja naredio da uz krevet uvijek bude stanovnik? Hoću da znam šta sanjam, a ne da posle nagađam šta će da me snađe. Ja ću da vam protumačim. Čitaš nove? Čitam novine. To što piše u novine, to se nikad ne događa. Jeli, jesi ti ozran stanovnik? Izvolite kafu. Čuješ šta te ja pitam? Izvinite, sanjala sam neke mrave pa sam se poslužila. Izvolite. Ona sanja mravi, a ja sanjam džunglu. Namesti ovo jastučence. Piše da su mravi pare. Ponadala se jadna da će primiti platu. Sedela sam na sred mravinjaka. Samo ti sedi. Sedi žena na mravinjak i hoće platu. Ja da radim njen posao. A đakon, đeran, đilkoš, đurovnik, đubre, džungla. Nema džungla. Nema džungle. Jer vi gledate slovo đ ili možda dž? Đ, bre, kao Jumbo Jet, bre. Pa jeste vi sanjali džunglu ili džunglu? Džunglu, bre. Bio sam u sred džunglu. Jesi čuo nekad za džunglu? Ne, gde vam je to? U Indiji. Nisi čuo za indijsku džunglu. Ne znaš, bre, ništa, Ćirko. Gde si ti učio školu?